A sada prelazimo na naš stalni segment Kum nedelje ili ti napad na Vučića i njegovu, a nije porodicu, napad na Vučića i njegovo kumstvo. Još se onaj McLaren predsjednikovog kuma Nikole Petrovića nije ni ohladio, Limar još čeka branik da stigne iz Nemačke, a već imamo nov slučaj. I ovoga puta nije reč o McLarenu, već Lamborghiniju. I nije kum, nego kumić. Kumče. U pitanju je Uroš Panić, sin predsjednikovog kuma Petra Panića Pane. Da, taj. Petar Panić, kapirate, kao mali Petar Pan. Što ima logike, jer se njegov sin ponaša kao da živi u nedođi, bukvalno leti. Ili mu se iz nekog razloga čini da može da leti. Ljudi, čuvašete ovo? Nek dođe s rotacijom da me juri. Da vidi kako mu. Mega. Evo, nek dođe. Nek dođe. Stara Dušana Dorčal. Nek dođe da mu mamicu je... Ajde, nek Ajde, dođe. Ajde, panduri, kupite se. Nek dođe, panduri. Da pokažem što je beogradski fantom, p***ice male. Panić je beogradski fantom? Pre će biti beogradski pantom. Panić, pa... Pantom, baš bez veze, fora. Izvinjonjom. Ali dobro, nemoj odmah da smo na kraj srca. Neka baci kamen prvi onaj ko nije seo u Lamborghini i dao mu ga malo po gasu. Dobro, loš primer. Ali svakome ko vozi se desilo da je jednom vozio malo brže. I onda te zaustave saobraćajci, napišu ti kaznu, ostaneš bez dozvole, ćale se malo izdera na tebe i sutra eto te u gradskom prevozu. I okej, desilo ti se jednom, naučio si lekciju i nema šanse da ti se opet desi. Kapiram da je tako bilo i sa ovim momkom. Znači, slušajte, panduri BG-a, možete kur*** da mi pušite, da znate? Cijela policijska stanica Srbije može mi pušiti, MUP Srbije, pušite mi kurac, evo kažem. Ajde, evo, nek me stigne neko ako može, nek mi napiše kazne, evo, nemam vozačku. I, šta će, pušite mi kurac. Ne možete me stignete nikad, dakle, ne možete ni vozačkom mi oduzmeti. Ja sad nisam siguran je li to momak propagira LGBT vrednosti ili ovo neki njegov način da digne glas protiv zakona o zabrani pušenja, a moguće i jedno i drugo istovremeno. Ali ljudi, kakva sjajna taktika. Ne mogu da ti oduzmu vozačku dozvolu ako nemaš vozačku dozvolu. Samo, zašto on snima ovo i kači javno? Pa, jel on ne zna da policija, znači i policija u Kamenici i cela policijska stanica Srbije, šta god to bilo, možda vidi TikTok. Oni imaju čak i profil na TikToku. Kako li se oni osjećaju kada vide da jedan od učesnika u saobraćaju ne samo što krši zakon, već ih i proziva? I to ne samo njih, već i njihova kola. Šta vi sa vašim škodama? Možete k***ati mi pošto. Šta ćete vi sa vašim škodama, a? Šta ćete vi sa vašim škodama? To će tebe samačem, to će tebe sam... E, dečko bro, ne diraj škode bre, nemojte čuje najstariji vozač najstarije škode u gradu. Ja što vređaš policiju? Nego i svog kuma i njegovu prepoznatljivu skromnost. Pa dok on nema ništa, znači ni jedan račun, nikakvu ušteđevinu, ima tek jednu garsonjericu, staru škodicu i onu prelepu kinesku tablu, a i nju je dobio na poklon, ti se ovde bahatiš. A ima li neko u tim kolima da mu na to skrene pažnju, da mu zdravorazumski ukaže na to koliko greši? Koji bre, oni će mene da jure. Oni mene da jure. Druže, daj bre ovo. Joj! Ej, pa slupat ćemo se! A šta je da se slupam, jesi normalan? E pa, kada glas razuma zvuči ovako, pa slupat ćemo se! Dakle, kada je najrazumnija osoba u kolima to, onda znaš da si baš u problemu. I dobro, je li neko uspeo da ga na kraju zaustavi pre nego što se slupaju? Zaustavili su ga trubači ili su možda ovo policajci u civilu maskirani u trubače. Momak se taman opusti, popre se na haubu, ko što vozači često čine, a ovi povode lisice iz truba i ajde, momak, sad ti malo nama da zasviraš, al klavir.
A ne, ovo su ipak trubači, trubači. I nisu ga zaustavili oni, nego se on zaustavio na sred biciklističke staze. Ne vredi, izgleda da se ovaj momak baš nikoga ne plaši. Seljak mali koji je položio kamenicu, on će meni da dođe ovde da mene juri. Milice, stižem za 2 minuta. A, pardon, ipak ima neko koga se plaši. Milica. Pa, mamu ti bre, ti ćeš mene, sad ću da ti ja... E, čao, Mico, čao. Ma ništa, evo tu sa drugarima nešto, u prevozu sam. U prodavnicu hoću, svratit ću. Važi, aha, vidjet ću što na akciji. Gle, cene, katastrof. Jes, je manji jogurt, jeftiniji, važi. Da se ne bahati, važi. Ajde, čao, pos. Mamu ti bre, kome ćeš ti dozvolu p***ati materina, ona padrutska iz Kamenice? I moramo da priznamo da je Mladi Panić bio u pravu oko jedne stvari. Jeste, policija ne može da ga stigne, ali izgleda da može da ga digne. Što je saobraćajna policija i učinila? Nama samo ostaje da se pitamo da li bi policija ovako reagovala da ovaj snimak nije postao viralan. Jer pre ovog snimka Mladi Panić je baš bio aktivan na TikToku. Moglo se tako videti kako prolazi kroz crveno, vozi biciklističkom stazom u špicu, vozi 200 po gradu gde je ograničenje, ja sad ne znam koliko pošto nisam vozač, ali kapiram da je ispod 200, divlja po Brankovom mostu, pretiče preko pune linije na raskrsnici. I šta je onda policija uradila? Zaplenila vozilo. A da zapleni vozača, to ništa, a? Draga policijo, ako vam već nije stalo do bezbednosti građana, u fazonu, bah, građana, ima koliko hoćeš, jedan više manje, i ako vam već nije stalo do vaše sopstvene časti, da možda vam se u lice smeje neki klinac od 50 kila, hajde onda makar zaštitite predsjednika, da ga ne blamira kumče. A i vi, predsjedniče, možda je najbolje, kao što je onoma, sećate se, bila uvedena zabrana zapošljavanja, da vi uvedete sebi makar privremenu zabranu okumljavanja za vaše dobro, a malo i za naše.